Ili jesmo? Ma ne da jesmo, nego toliko mi sada imponuje što je Marko tu i što izgleda kako je izgleda, jer kad kažeš 25 godina karijere, u našem slučaju možda koja preko, meni to nekako zvuči kao voditeljka koja je 30 godina tu kao Ruška Jakić, pa ja onda. A onda kao dođe Marko i potpuno je gotivan i potpuno je mlad i potpuno je super, tako da shvatam da smo još uvek... Lako je njemu da slavi 25 godina kad počeo da radi sa 16. E, sad ćemo ga pitamo. I kad sam pričao s Lunom Ludu, mi pre se nismo dogovarali za izlaske, nego kreneš u grad, pa ovako ideš, pa te zatekneš društvo i obavezno tu spomenemo Omen. Soul Food slavio 30 godina ovoga puta, a ovaj dečko baš od tih dana Omena, pa do danas, i po svemu što sam pročitao, M što ima svoj label kada je muzika u pitanju. Sa druge strane, imao te turneje, pa kažu imao turneje po svetu i Brazilija, potpisao za berlinski trademark kada je muzika u pitanju, i sve to zajedno govori u prilog tome da ne znam, a pitaću ga da li smijem da kažem da je on najbolji muzičar te vrste na ovim prostorima. Kod nas u Headu potpisan kao gospodin DJ Marko Nastić. Pa ja sam počela s 19. 16 tipa. Eto ti, tako ti to kad izlaziš Omen sa 26, pa ti onda njegovih 16 stadi sad ovoliko godina koliko ima, strašno. Ali dobro, si dobro čoče? E, jesam, malo sam samo umoran od vikenda, ali dobro je. Nešto mi je bilo produženo. Bio sam Koponik i Zagreb. A stvari, vidi, sem nas, svi su bili na Kopu. Da, jeste, bilo je dobro. Bilo je malo gužve, ali bilo je dobro. Mislim, iskreno izbegam da idem u to vreme, uglavnom odem off dane, ali sad zbog posla, ali bilo je okej. Bordi ili skije? Ja bordim, da. Kako ti kažem, oni iz te generacije. Nije, ali ovo je interesantno. Ja skijem, realno, sledeće godine će biti 40 godina kako skijem. Kako sam da skijem. A počeo sam, na primjer, treći, četvrti, srednje, board. I kako si? A više volim board, mislim, nemam pojma. Sad mi malo interesuje, pošto čerka starija skija, sad mi meni interesantno možda bih ponovno se bacio na skije. Dobro, a kako ti deluje sad ova tvoja? Kako ti deluje sad ovako kad mi to najavimo? Gledaj, mi kada pričamo o DJ-ima, mi se uglavnom pričamo nekih svetskih imena i onda ih stalno, a, dolazi ovaj, dolazi ovaj. I sad ja sve to kad iščitam, onako laički mogu da kažem, pa ti si u rangu tih. I realno si jedan od retkih ovde koji je u rangu svetskih DJ-a. Hvala puno, hvala. To je činjenično stanje, da. Ako kaže da si imao turneju po Brazilu, pa si svirao svuda po svetu, u rangu line-upu sa najvećim svetskim DJ-ima, onda to znači. To je istina. Mislim da generalno imamo mnogo dobro DJ-ke, ali mislim da smo kao mali, kao država, kao tržište, da. I onda kad uporediš nekog italijanskog DJ-a da ih ima, ne znam, 60-70 miliona, to je ta razlika. Kao možda po kvalitetu ne zaostajemo, ali po toj količini ljudi da je to problem. A šta si ti imao što nemaju ovi DJ-ve? Ne, apsurdno, hoću da ti komplimentiram, pa samo vodim, šta je to bilo kod tebe presudno da od onog Omena, TTP, ti Dejan Milićević, posle odeš baš u taj rang tih DJ-eva? Pa, daš kako, kad smo počeli, baš smo volili da miksamo i kao uvek smo se trudili da to bude malo kao bolje i kao prebacili smo se s 2 gramofona na 3 i to je odmah bilo u startu interesantnije, kao 3 gramofona, to nije niko radio i onda su ploče krenuli da izlaze i to je bio dobar start. Mislim, meni prva veća ploča izašla 2002. Decembar 2002. I to je bilo tamo u Buhi, bio neki studio tamo sa Technodeck? Ne, studio je bio. Sjećam se smo dolazili da te intervjušimo. U Buhi je bio moj bivši menadžer, a se zove, prvi veći studio je bio u SKC-u, a onda smo bili u Bigsu. A, dobro. Tako smo se šaltovali. Kaži mi, kako to uopšte izgledalo tih... Mi se sećamo sad i vremena i znamo i prosto istorijski okvir i znamo i kako je izgledao život Beograda i sa kulturama i sa subkulturama i sa nekim realnim okvirima, a sad ti kažeš ok, to je bio moj prvi menadžer, to je bio taj studio. Kako se to zapravo u to ludo vreme nekako ušrafilo u profesionalne vode? Znaš kako, ono... Dete od 16 godina. Pa, znaš kako, kad sam počeo da imam ono preko 4 bookinga nedeljno, već je postalo kao to se dešava, ovo se dešava, da. Mislim, generalno ono kao... Kad sam prvi put promenio cenu, tad sam skapirao da imam puno posla, da tako u stvari, dosta ljudi kao
počnu karijeru i kao jedan put imaju cenu. Ali ja nisam to tako radio, ja sam ono promenio cenu tek kad sam imao, više nisam imao vremena za druge ljudi i onda je tako krenuto. Da. Ej, to je dobro. Ali i malo pre sam napravio to pitanje, mislim da ga nismo dovršili. Šta je to u tvojoj muzici, osim ta tri gramofona koje te dovelo ipak u rang tih svetskih? Jer svako od njih ima neki... Znaš, kad kažeš Marko Nasić, to 100% ljudi znaju kakva ti je muzika. Ja mislim da to ima veze sa izdanjima, tako da ako izdaš za dobre lablove i ako to ljudi kupuju, tako ti raste ime, da je to najbitnije. Dobro. Verovatno ima veze i sa time što nekako... Da bi prešla rampu, moraš da budiš 100% to. Ne možeš da lažeš. U svakom poslu. Pa znaš, ako mnogo drugačije je bilo u tom momentu nego sad. Sad je to dosta se iskomercijalizovalo i postala je baš industrija, tako da sad imaš puno različitih stvari koje mogu da utiču na karijeru. Tad je bilo striktno muzika. Mislim da je to bilo tada baš samo to. Danas možeš da se prodaš na razne načine. Instagram, TikTok. Ima sad dosta, ima kao sad cijela serija nekih DJ-a, ja ih zovem TikTok DJ-a. Tako ima neke videe na TikToku da oni nešto kao otvaraju usta dok miksuju i kao prvo je bilo smešno, a sad su postali face. Razišli igricu. Da, tako da je poprilično nevjerovatno kao što samo tržište pravi, ali... Jel imaš ideju da ti to postaje ozbiljna platforma za razmišljenje? Da TikTok? Pa da ne, kao, gle, ovi sad postoje. Znaš, kao i one velike, znaš, video kills the radio star. Pa mislim, znaš, ako svako pomisli u momentu, kao uf, kao šta je to. Mislim, iskreno sviđa mi se ideja da bi možda pravio neke jam sessione u studiju onoga što zapravo radim, ali sad da bi pevao mi baš ne uklopi se u moj lifestyle. Znaš što me drugo zanima? Zanima me, ali ti zabavno... Čekaj, Slavimir zapevao, izvinjam se. Ili ti zabavno i dalje? Jeste, da, jeste. Znaš što je... I sve ti je gotivno. I nije ti ono kao, ok, sad sam ostao, mislim... Znaš šta, ima dana kad mi dosta stvari ne prije, ali terapija mi je da idem u prodavnicu ploča, kupujem muziku, to radim 2-3 puta nedeljno. Pa te držiš ovaj? Kući. Koliko imaš? Koliko imam ploča? Da, imam cijel zid, to je interesantno izgled, imam preko 10.000 vinila, 12, na primjer. Mislim, trudim se da nekako to... Kako znaš deci šta stoji? Pa, to je dobro pitanje. Znaš ako, uvijek imam neke favorite, nije poređeno po abecednom redu, to bi bilo nevjerovatno, pošto bi onda morao samo se penjen gore na najviši nivo. Ali da, muzika me vadi, ako mi nešto ne prija, slušam muziku i to je to. Da, i sad kad, osim honorara, kad razmišljaš o tome, ja sad gledam i neke snimke, to mi je ono, pa kao imaju neki planinski vrhovi, pa kamera odavde, sve to super, oni sviraju, dobro neke ekipa ljudi. Gde si najviše volao da pušaš muziku? Ili gde je to to mesto gde ti voliš da nastupaš? Pa uvijek ponavljam isto stvar, Brazil. Volim Brazilijan, da. Da. Ne, ove godine će biti 20 godina kako idemo u Brazil. Dakle, druga je bila prva turneja, ali tako? Ne, mislim 2003. Tako nešto. Da, da. I mislim da bi... Nadam se da ću ići sad i ovaj godin, pregovorom. Da, tamo mi je gotivno, sviđa mi se klima, sviđa mi se hrana, ljudi su poprilično opušteni, otvoreni i onako neki specijalan vibe. Mislim, da li do klime ili... Ja sam jednom u životu imala priliku da otputujem u Brazil. Gde si bila? I to je bilo prvo sam otišla u Sao Paulo poslovno i onda sam shvatila da došla sam tu i ne mogu da... I onda sam uzela još 10 dana i otišla u Rio. Ali hoću da ti kažem da je to putovanje koje je potpuno promenilo moj život. Ja sam došla, prestala sa svim, nisam se više pojavila na emisiji, razvela se, otišla i počela život iz početka. Jer tamo ljudi nekako drugačije žive. Tamo je ta nepodnošljiva lakoća postojanja koja ima kundera i ritam i život, stvaran život. Jeste, pa nekako što sam ja zamislila, kaže, onda vratila sam se iz Brazila, razvela sam se, ostavila posao, krenula da igram fudbal. I evo da. Ali taj Brazil je nekako drugačiji potpuno u odnosu na evropske okvire u kojima živim. Pa jeste, da, definitivno. Mislim, gledam Južna Amerika. Nisam bila dalje. Nisam bila dalje. Bio sam čak i u Hondurasu. Da, to je najinteresantnije mjesto gde sam bio u Južnoj Americi. Mislim, najluđe. Ne znam, generalno volim puštiti na Balkanu, Balkan mi je, mislim, to je moja teritorija i kao, naravno što sam postao veći, postalo mi je sve bolje i bolje, tako da ono... Stvarno? Pa da, mislim ono, kao znam na čemu sam, znaju ljudi šta očekuju, uvijek se super provedem, ono, i recimo imam favorite, volim u Hrvatskoj, volim u Makedoniji, Sloveniji, naravno, Bosna, ali kao uvijek je... Jel Ostravska Hrvatska? Pa zavisi, nema neka, idem na Pag jednom godišnje, dva puta.
Da. Ako uzimamo regionalne DJ-eve, ja volim to, ja sam to ono sportski tip i ovdje, pravimo top listu regionalnih DJ-eva, jesi u prva tri, Maša. Hvala. Regionalni. E, dobio sam nagradu ove godine za kao regionalnog DJ-a godine. Mislim, ja moram da priznam, ja nisam... Išao, čak i kad ne znaš, kad postojiš pravo mi da je da mi sad... Moram da priznam... Kako sam pogodio? Čorava koka, tvoj sindrom. Moram da priznam da nisam neki kao pretrani fan tih nagrada i to nešto, nisam on... Ne radi me to, ali priznam da mi je prijelo kad sam dobio nagradu, išao sam čak i da pokupim u Zagreb nagradu. Jesi, imao i Oskar. On je dogovor, izvini, ja to zamislim kao tatuo i govor. Zahvalio sam se svima. A ženi? Deca, žena, sve. Ženu, deca, svi, da. Poslijem prvo se zahvalio toj ekipi sa kojom je krenuo. Da. E, ovu hangaru za 25 godina. Da. Znaš što imam neku ideju da u stvari kad je to 25 godina nečega, stalno se rukovodiš tim, pa šta ću tamo, sve mladi ljudi, pa ono, nije mi mesto tamo, pa ne mrzi me ono, a kad budu te neke godišnjice, onda se desi da i mi stariji koji dođemo, nego ko nam je prirodno okruženje. Jeste, pomaša se, da. Da, da. A kako planira se, čujem veći broj DJ-eva, planira se hitovi... Čekajte, samo sekund, sad ću ja da ti dam oficiju. Ajde. Dakle, za 8000 ljubitelja elektronske muzike, 22. aprila u Hangaru 1 Luka Beograd, nastupit će sa Slušajte me dobro, 50 DJ zvezda domaćeg klabinga, u 8 sati neprekidne muzike, u 100 najvećih hitova, u čast 25 godina karijere Marka Nastića. Dečko, sad će i vatra. Jeste, već je line up. Ja ću, pssst, ti priči, vatra mi ti ide, pssst. Zvuči kao kratki spoj. Već je line up, što me malo donekle, malo pravi nervoznim, pošto kao nikad nisam radio toliko veliki back to back. Ja ću biti konstantno na stage-u i svi ti ljudi će se menjati. Ludilo. A ti si Karpov u ovoj situaciji, gdje si multan. Ne, tako je bilo i prošli put, s time da je bilo manje DJ-a, tako da ti DJ-a imali više pesama da pusti, da će biti manje. Da, to je onako, ne znam, još i dalje, mislim, pošto sam ja kao, ja pravim line-up i uključen sam u sve ostalo, sad i dalje pokušam da zamislim kako će to da ide po nekim blokovima, da ne bude toliko ljudi na stage u isto vreme, a vratno će biti. Ono što smo, čime se više bavimo ovaj put, da radimo na tom scenskom izgledu kao samog eventa, ne mogu baš sad da otkrivam tačno šta će biti, ali interesantno je, radimo nešto veoma moderno, mislim što nije baš da rade svi. Malo je riski, pošto ima već neki standard da mi idemo van standarda. Ne, neće ništa se desi loše. Ne, ja kao sad, da, dobro. To sam napravila. Da, dobro. Ne, nego izlaziš iz zone komfora, koja je 25 godina, druže, tu ti je cijela ekipa, slaviš rođendan, kud sad sebi zadeš, ono, ne, jedan... Bez veze, ono, troši živce. Kao još jedan nivo i nervni slom na rođenje. Vidiš, evo sad, dva mjesta pred nastup, ja uveliko najavljam žurku, tako da je... Jeste, malo je stresno, ima puno posla i ima nas puno u timu, tako da svaki dan imam sastanak, bukvalno danas je sastanak, sutra je sastanak, u subotu imamo neko snimanje nekog glavnog videa gde će biti svi artisti tu, tako da... Dobro, ali generalno sve ide, hoćeš hronološki imati back to back? Hronološki će biti, mislim, u suštini ideje, kao zvali smo, bit će možda samo dva stranca, mislim, stranca, prijatelji iz Slovenije i prijatelji iz Makedonije, koji su mi baš ono bliski prijatelji kojima se družim, i to jeste koncept da kao bude domaći line-up, pošto uglavnom sve je uvijek fokus na strancima, čak ti stranci su nas izgurali, ono, sa tih većih festivala, ako pogledamo unazad da sam zatvarao Exit, ono, godinama, kao sad samo stranci zatvaraju, tako da, kao, nama je bitno da budu samo domaći DJ-ovi, to nam je bio fokus, ipak smo mi kao ljudi koji smo pravili cenu, tako da ako neće neko da prizna, mi ćemo sami. Ne, ali to je potpuno okej. I lepo je što je to kao. Da. Tako da to je koncept i krenut ćemo od 2023. Imamo par nekih mlađih DJ-a koji smo bacili, kao da ih supportujemo i onda ide unazad. E sad, to je malo, sad kao mi kao 25 godina, ali sad ima toliko muzike koje volim iz 90. 91. Tako da to će biti od 23. do 90. što znači da je malo i više godina zapravo od 25 godina. Čovječe, koliko je sad zapravo, znaš, kad sve ovo zvuči da praviš jednu ozbiljnu žurku, a u stvari ti imaš koncept u svemu. Znači ti si vrlo razmisliš o svemu. Da, ceo je koncept, da. Imaću otprilike
Mislim, imamo ono šest grupa, imamo grupu sa artistima, grupu sa PR-om, grupu sa ovim kao organizacijom i kao u suštini, mislim, to sad malo je prerano, ali kao kako se bude vreme približavalo, ja ću znati šta će ko da pripremi, da se ne potrpimo s istim pesmama. Eto, prilike da dođeš ponovo. Ali ozbiljno, sad, pa nekad, stvarno, ovo je samo ne... Sljedeći put dolazimo na umor, stresim se. Muškarci, DJ-vi na ivici nervnih slama. Ako je kronologija u pitanju, znači zatvarate ti Dejan Milićević? Pa ne, ili će to biti u 12. Ne, Deki će isto proći isto kao, znači ono, neće biti konkretno nikog tu da zatvara. Može će biti za kraj da ćemo ostati kao i prošli put, smo ostali neka ekipa, baš ono najbliža. Bila je ideja da bude i kao blok Den i ja, ali to je sada već, smo odlučili da napravimo nešto drugo, slično. Bić, okej, Boško. Ipak je rođendan, da se proslavi, kao 25 godina zvuči ono malo... Zvuči, da. Ali nije, evo u tom slučaju nije. Dešava mi se da mi priđu neki ljudi i kao, ja sam mislio da si ti kao staro čovjek. Znaš ti koliko se nama puta dešava, bar jednom nedeljno, ja, pa mi smo odrasli uzde i tako, da dođu ljudi. A ja uvijek imam ideju da počinjem da urastam, to mi je gore, šalim se. Hvala ti puno. Hvala vama, hoćete da samo kažem da se prodaju karte. Naravno. Karte su u pretprodaji, prvi kontingent je rasprodat, sad je regularni kontingent koji je 1390 dinara normalna karta, 2490 VIP, tiket sa RS, znači može online, može kod njih, tako da... Izvolite. Ne zaboravimo, najbitnija stvar da kažem. Najbitnija, da. Rekli bi mi, javišan, koje recite sutra da je to. Dobro, doćiš nam još jednom, kad budeš znao tačno što treba. Može, naravno. Može. Idemo kratke reklame. Znaš ti ovu grupu Gift? Naravno, znam, to mi je ortak. Pa kako ne? Četvrtkom žene ne znaju gde su. Sad sam skoro bio da ga slušam, bio sam, ne znam da je bio svirao, super sam se provao. Bilo duše malo glasno, ali morao sam čepove da pođe. Ti kažeš glasno, da. Pa dobro, od sad autorska prava na tvoju izjavu. Ja ne idem nigde bez čepova zvuči, verovatno ne, pošto toliko slušam. I stvari, ja sam počeo sam da prevaljam da mi smeta glasna muzika, sam izložen stalno glasom i onda bez čepova ne idem nigde. Druže, svako je okupljanje od sad. Da šta radiš, ja sam Marko Nastić, okej, to je njegov reč. Reklame, Gift u studiju, idemo ako neće da nas izbacim i danas i pre nego što dođe Gift. Hvala.